Sava Manojlović. Da vas pitam za Arkana, kao neko koga ste poznavali, je li on stvarno bio tako, kako kažu ljudi, sportski, da je živeo? Mnogi su govorili ovde u emisiji, čak kaže, ja sam bio najbolji prijatelj s Arkanom, mi smo popili, ne znam, litre viskija. Pa da vam kažem jednu stvar, ja nisam bio najbolji prijatelj, sam bio izuzetno dobar prijatelj s Arkanom. I mogu da vam kažem da Arkan nikada nije probao kap alkohola, to vam ja garantujem. Arkan je prezirao i alkohol, i cigarete, i drogu, i bilo kakve. Za njegovim stolom nije dozvoljavao ni da se puši. Dakle, taj ko vam je rekao da je sin ispio viskije, to je lažov svojevrstan. Dakle, volio bi da vidim tog čoveka ili bilo kakva pića alkohola. Ne, Arkan je poznat da je volio izuzetno kolače, volio je, bio je hedonista, ali u smislu samo hrane, i volio je slatkiše. Voleo je da svake subote smo se viđali, ne baš svake, nego kad se kaže, često imali smo za viđanje subotu, da mi kaže, ću li sa mnom u nedelju ako negde putuju, pa smo išli u Bački Jarak, jednom sećam se zajedno, u koloni mi posebno džipom, da mu budem talija, jer igraju sa mladosti iz Bačkog Jarka, odlučujuću neku utakmicu i tako, ali smo se subotom nalazili u Trozupcu, u Nušićevoj, tu je pokojni Dejan Dodig, bio je njegov prijatelj koji je držao taj lokal Trozubac i tu je voleo uvek da popije ceđenu pomoranđu, da pojede neki dobar kolač, dve, tri kugle sladoleda, a ja bi ispio recimo dve, tri čaše viskija, dve, tri Coca-Cola i tako, eto toga se sećam uvek. Tako da ti koji pričaju, oni ga ne znaju. Pričaju ljudi svašta, da. Čak ima i teorija, onako da kažemo interesantnih, od nekih ljudi koji su ovde bili, da je on živ, da je on otišao na Kipar ili tako dalje. Ne, to nije tačno, to nije tačno. Da su išli detektorom za metal na njegov grob. Ne, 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 to sigurno nije tačno, on nije živ, nažalost nije živ. Ja bih voleo da je živ, kao što bih voleo da je svaki srpski patriota i dobrovoljac živ. Voleo bih naravno da je Željko Ražnatović Arkan živ. Jer mislim da patriotizam ne treba da gleda, da se gleda ko je, šta je bitno da biti patriota. To je moj, dakle, ja puštio sve patriote ove zemlje. Ta priča o njegovom grobu je, eto, dobila neke elemente sapunice, da su tamo išli sa detektorom za metal, pa kaže, evo, nema metala, znači on nije tu sahranjen, zato što bi ga sahranili sa ordenjem, međutim, ordenje se ostavlja porodici kao uspomenu. Da, da, da. Sve su to izmišljotine, proizvoljne špekulacije i verujte mi da od toga nema nikakve, tu nema nikakve istine, on je sahranjen tu gde je sahranjen, na ovom groblju i u to sam duboko siguran, apsolutno siguran, znači to je, nego ljudi ne znaju šta će da rade, to verovatno dolazi iz kuhinja ove Kandičke i Sonje Biserko i kojima su sad sve krivi srpske patriote, pa odakle god dolazili. Dakle, dok ja srpski patriotizam smatram najuzvišenijom vrednosti za koju se treba boriti, koju treba održavati, istrajavati. Dakle, jer mene kad često puta ljudi pitaju kako si mogao da odeš, to mi je najodvratnije pitanje, kako si mogao da odeš da pogineš u Vilu Mir. Pa rekao sam, a šta sam trebao? Da ne poginem. Hteo sam da poginem, to je tačno. Ako se desi. Ali korisno da poginem. I bio sam rešio to. Jer šta bi bilo da nije bilo mojih 50-ak ljudi, mene, koji sam ih predvodio, Baneta Ivkovića, Bogoljuba Bjelice, Zečevića. Šta bi dakle bilo? Sada, barem će znati pokolenja naša deca, neće se stideti reći, nije sva Srbija bila potonula, postojali su neki Siniša Vučinić, Branislav Ivković, Bogoljub Bjelica, Ratko Zečević, neki još momci koji su bili sa Sinišom, koji su se suprotstavili ubijanju Srbije, potonuću Srbije, moralnom i svakom drugom, gaženju Ustava Srbije, borbe protiv nezavisnosti Srbije. Vi ste svi